Jakari i prvi galop. Brže, brže! Hajde, hajde mali grome, hajde da pobedimo! Brže, munjevitom brzinom! Kladim se u svoj najlepši vuči zub da ću prvi stići do ravnice. Hej, mali grome, približavamo se ravnici. Ne smemo da usporimo. Drži se čvrsto, Jakari. Jesi li video mali Buffalo? Jesi li? Ha? Jesi li dobro? Jesam. Uspeo sam, pobedio sam i preskočio sam klisuru. Juhu! Ti si je preskočio? Sasvim sam? Jesam, ja sam najhrabriji. Dobro, onda ti si najhrabriji. Juhu! Nemoj da kloneš duhom, mali Buffalo. Sljedeći put dokazat ću da sam ja najbrži i najbolji. Da. Izvini. Vidi, krv mu kipti od jutros, a kada bih opet imao tu snagu. Moramo da ga naučimo da je mudro koristi. Može jednog dana da postane žestok. Hajdemo, mali grome, moramo prvo do uzbrdice. Hajde! Mali Buffalo želi revanš, ali pokazat ću ja njemu. Hajde! Hej, mali grome, džiha! Očigledno ti nije jasno da meni nije stalo do toga. Hej, zašto si to uradio? Hajde, mali grome, rekao sam idemo. Čuj, Jakari, imao sam utisak da razumeš jezik životinja. A onda, zašto? Nije moguće da me ne čuješ. Mali grome! Mali grome! Vrati se! Mali grome!
Veliki orle! Mali grom je otišao. Znam šta se desilo. Konji nisu oduvek bili prijatelji Siuksima Jakari, ali na sreću danas jesu. Zbog toga čovjek mora posebno da brine o njima. Znam. Šta da radim, veliki orle? Naći ćeš odgovor, Vakonda ti je dao poseban dar da govoriš jezik životinja i iskoristi ga. Ja zaista želim da mi se on vrati. Ti moraš da osluškuješ i srce malog groma, ne samo njegove reči, Jakari. Nemoj da ga prisiljavaš. Mali grom je slobodan baš kao i sva živa bića na zemljinoj kugli. Spavaj, Jakari. Noć donosi odgovore. Jakari, pazi gde gaziš. Naš dečko danas nije raspoložen. Jakari, šta kažeš za revanš sa mnom? Ne mogu, mali Buffalo. Moram da pronađem malog groma. Potrebni smo jedan drugom. A ja? Leteća munjo, molim te, pomozi mi da nađem malog groma. Divlji poli! Hajde da ga uhvatimo! Hej! Niko mi neće oduzeti slobodu. Posebno ne ta dvojica. Hrabro, mali grome! O, nevjerovatno. Ni najhrabriji Mustang ne bi to uradio. Taj konj je zaradio svoju slobodu. Pusti ga da ide svojim putem. Srećan ti put, konjiću! Mali grome! Vidi ove tragove kopita. Siguran sam da su to njegova kopita. Mora da je skočio na drugu stranu. Morat ću da preskočim, leteća munjo. Ja ne mogu, Jakari. Zašto? Samo jedan konj može da preskoči tu klisuru, a to nisam ja. Ja nisam mali grom. Leteća munjo, obećala si da ćeš pomoći. Ljudi moraju da brinu o konjima, ne da ih prisiljavaju. U pravu si, leteća munjo. Ići ću sam. Srećno, Jakari. I čuvaj se. Znači niste ga vidjeli. Ovi konji me nikako ne razumeju. On je crno-beli, sa lepo sređenom grivom, znate? On je takav, ali nemojte da vas to prevari. Vrlo je snažan i hrabar. Može da skoči dalje od vas. Leti preko ravnica. Brži je od leteće munje. On je moj najbolji prijatelj. Za mnom. Mislim da znam gde možeš da ga nađeš.
Stvarno? On je ljut na mene. Hvalio sam se da sam najbolji, a u stvari pobedio sam sa njim. On je najhrabriji konj na svetu i veliki orao je rekao da poštujem njegovu slobodu. Da li bi mu to rekao da je kojim slučajem ovde? Da, svakako. I rekao bih mu mnoge druge stvari. Nikad ga više neću prisiljavati da radi stvari protiv svoje volje. Rekao bih mu da je on moj najbolji prijatelj i da može da računa na mene. I da mi nedostaje. To bih mu rekao. Mali grome! O, mali grome, nedostajao si mi. Nisam te prepoznao. Preružio sam se, Jakari. Pokrio se blatom. Čuo sam sve što si drugim konjima rekao meni. Jesi? Hoćeš li sa mnom kući sada? Da, i ti si meni nedostajao. Pa hajdemo nazad u selo. Džiha! Oprosti mi, mali grome. Hoćeš li da idemo? Svakako. Jupi! Hihi! Mali grome! Ovo je baš kao naše prvo jahanje. Haha! Jaha!